Posle Hrvatske i Bosne i Hercegovine, sladoled i M&M, Snickers i Twix povlače se i sa srpskog tržišta zbog povećanog nivoa etiloksida. U pitanju su proizvodi uvezeni iz zemalja Evropske unije. O kakvom je pesticidu reč, kako se našao u sladoledu i koje tegobe izaziva, to sve pitamo profesora doktora Gorana Belojevića. On je profesor medicinskog fakulteta i moj gost ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, u Upravi za veterinu navode da je 2. avgusta u 17.38 od strane Sistema za brzo obaveštavanje Evropske unije Ministarstvo poljoprivrede Srbije dobilo obaveštenje kao dodatnu informaciju da sladoled uvezen iz Francuske sadrži stabilizator. Pa sad, ja ne znam ovo ni da pročitam. Da li treba da vam pročitam? Pa ne, morate, mislim, svi onim... FM 4006... To su kodovi. Etiloksid, uglavnom iznad dozvoljenih granica koji je prva detektovala Španija. Šta je taj etiloksid i odakle u sladoledu? To prvo da vas pitam. Prvo, naziv etilen oksid je pravilan naziv. Nije etil, nego etilen oksid. Ja sam na medicini, evo, već 40 godina predajem. Studenti medicine znaju za etilen oksid kao gaz koji služi za niskotemperaturnu sterilizaciju medicinske opreme koja ne trpi visoku temperaturu kao što su ovi infuzioni sistemi, guma. Onda može se koristiti za stare knjige, za odeću staru iz muzeja i tako dalje. To ne može da se temperaturom steriliše. On se koristi kao sterilizant. Međutim, od skora on se koristi kao fungicid za uništavanje gljivica, kao pesticid, pre svega za uništavanje gljivica. Odličan je u tom smislu i neke zemlje ga koriste, izlažu različite namirnice koje posle i ulaze u proces, između ostalog i za pravljanje namirnice, računaju da će on ispariti, jer on ispari na sobnoj temperaturi, ispari gas praktično, da će nestati. Međutim, rezidue očigledno ostanu. Rezidua znači da nešto što ostane posle tretiranja. I on je očigledno, čim kažu iznad dozvoljenih granica, tolerišu ga. Ali vi sad hoćete da kažete da se to stavlja kao da je to normalan, da kažem, sastojak svakog sladoleda? Ne, to je rezidua. Rezidua znači da je neželjeni zaostali, jedna substanca zaostala posle tretiranja. Najbolje je bilo da ga nema. Ali se to ne može postići da bude nula. Mikrogramske su količine. A može li se bez toga napraviti sladoled? Može da se tretira i drugim i na druge načine. Recimo, može i gama zračenjem. Mogu da se tretiraju... To bi delo još gore, sad kada kažete. Gama zračenje neće ostati, praktično neće dovesti u organizam u opasnost. Ono može eventualno da promeni možda je ukus u tom smislu, ali ne, u smislu da ostane neko zračenje. A u kom smislu može da utiče na naš organizam ovaj etilen oksid? Šta može da izazove? Dakle, da li treba da se sad plašimo tog sastojka? Pa ne treba da se plašimo, zato što je ovde unos peros u digestivni trakt, kroz usta. On je opasan kad se inhalira, kad se udiše. To je moguće u proizvodnji, recimo radnici koji rade na proizvodnji antifriza. On se koristi u tom procesu i ti radnici mogu da ga inhaliraju. Eventualno, sa medicinske opreme koja je sterilisana etilen oksidom, ali to je mnogo manja opasnost nego u proizvodnji antifriza. Međutim, pošto se unosi peros, znači unosi se u digestivni trakt, onda obavezno sve što se unese benzinskim sistemom dolazi u jetru. A jetra je neverovatno moćna detoksikaciona laboratorija. Zato je a kad se udahne, onda ne ide u jetru, nego ide direktno u arterijsku krv, ide direktno u mozak, u ćelije, u čitav organizam, onda je jako opasan. Onda može da izazove... Jel sada kažete da apsolutno nema nikakve tegobe, ne možemo da dobijemo i ne utiče štetno na naš organizam ako ga, to kažete, unesemo kroz jetru, to je pojedemo taj sladoled? Da, ovo su mikrogramske količine. Znači oni, ja kažu da je to iznad dozvoljenih granica, nisam vidio koliko puta iznad. Bilo je problem sa onim susamom. Tu je bilo 1000 do 3000 puta iznad dozvoljenih granica. To je već
to je već nije tolerisati, ne može se tolerisati. A ovo ne verujem da je tolika količina, ali to je u Indiji dosta toga koriste. A u Evropskoj uniji vrlo ograničeno ga koriste, tako da je mnogo bolja kontrola. A zašto se onda povlači? Kad mi čujemo već da se nešto povlači iz prodaje, iz upotrebe, nas to uplaši. Ako je tako bezazleno, zbog čega se to povlači? U Evropskoj uniji postoji ta EFSA ili European Food Safety Agency. RASFF. Da, to su različite agencije koje imaju taj monitoring i one alarmiraju kada je povišena malo iznad dozvoljene koncentracije. Oni to smatraju da se ne sme koristiti. Preventivno. Jeste. Mada te dozvoljene koncentracije su napravljene tako da su one daleko niže od nekih opasnih, toksičnih doza koje mogu da izazove akutno trovanje ili da čovjek dobije neke gastrointestinalne smetnje ili da dobije iritaciju neku ili smetnje sa psihičke smetnje. On može da izazove, naročito kad se udahne, ali unošenje preko digestivnog trakta u ovako mali količina, mislim da je ovo preventivna mera. Ne očekujem da će se iko javiti za bilo kakvim tomom. Znate šta tu plaši? Evo, još pre nekoliko dana Hrvatska je povukla te proizvode sa svog tržišta. Onda i Bosna i Hercegovina. Mi smo tek juče posle podne dobili tu informaciju. Zašto smo čekali da nas RASFF o tome obavesti? Da li mi, pitam vas to za ubuduće, kako mi da znamo šta je na našem tržištu, šta mi kupujemo, šta mi jedemo? Da li je potrebno i Srbija da ima, kao što ima agenciju za lekove, da ima i agenciju za hranu, da ne čekamo da nas obaveste iz Evropske unije, nego da sami kontrolišemo, da znamo mnogo ranije šta kupujemo? Kod uvoza namirnica, konkretno ovde u pitanju namirnica iz Evropske unije, pretpostavljam da postoji pretpostavljeno poverenje da je iskontrolisana namirnica i da nema potrebe za detaljne analize. One su skupe, znate. Da, ne može se raditi na svakom proizvodu. Pa ne može, zato što posebno određivanje pesticida, to zahteva, to su mikrogramske, to su mrlje u tragovima, znate. To zahteva vrlo skupu opremu, to su skupe analize. Što kažu, bila bi skuplja dara nego mera, znate, kad bi sve analizirali. Tako da pretpostavljam da je to bilo, pošto dolazi iz Evropske unije, da su pretpostavljene stavljali da je bezbedno i onda je sa njihove strane, što je korektno, je alarmirano da nije u redu nešto, odnosno da su povećane koncentracije tilenoksida. Dobro, a da li je potrebno da imamo tako neku agenciju koja će time da se bavi? Jel, koliko znam, nemamo, ali tako? Ne u tom smislu, ne takva agencija, ali postoje zavodi za javno zdravlje, Batut i ostali. Postoje i laboratorije koje su akreditovane za ispitivanje namirnica. Vrlo su dobro opremljene. Ali, kažem, procenjuje se na osnovu toga odakle se uvozi. Da je, recimo, to uvezeno iz Indije, verovatno bi radili na pesticide. Ali, pošto dolazi iz Evropske unije, smatralo se to, a ovo je dobro. To je u redu, da. Pa da, to je taj problem. A da li je sve u redu? Gde još može da se nađe taj etilenoksid kada govorimo o namirnicama koje jedemo, koje konzumiramo? Dakle, ulaze nam u jetru, što vi kažete, najsavršeniju laboratoriju za preradu. U Srbiji se one koristi za bilo kakve tretiranje namirnica. On nije dozvoljen, jednostavno ne koristi se za to. Ali očigledno da u drugim zemljama negde se koristi zato što je veoma efikasan i treba da znamo da je on samo jedan od stotina pesticida kojima smo izloženi. Nije u pitanju samo hrana, to je voda, vodovodska voda, vodovodska, ne flaširana. Flaširana voda nema pesticide, vodovodska voda ima u tragovima, zato što jednostavno ne može da se uklone. A kažu da je dobra beogradska voda. Jeste ona dobra, ali u pravilniku o kvalitetu vode za piće dozvoljavaju se pesticidi u vodovodskoj vodi. U mikrogramskoj količini, vrlo malim, ali se dozvoljavaju, u flaširanim ne. U flaširanim se ne dozvoljava. Ne znam da li ste videli, ali sa tržišta Bosne i Hercegovine povučen je i oslić u kojem je pronađen parazit iz porodice Anisakidae, ako sam dobro izgovorila. Kakvi su to paraziti, koliko su opasni
Ima li tu razloga za strah? Sada to je druga. To nije hemijska, nego biološka kontaminacija, jer svaka životinja ima svog podstanara, što kažu. A ovde, to je sad priroda. To je sad mikrobiološka analiza. Ona je značajnija. Mikrobiološka analiza je značajnija od hemijske, zato što može dovesti do akutnog trovanja. I u tom smislu su prilično rigorozne kod uvoza namirnica, proveravaju se mikrobiološki, to su jednostavne procedure i može se, rutinski se radi, to je opravdano. Može da nađe, pa svakoj namirnici možete naći bakterije. A šta je ono šta treba da nas plaši, što može da nam zakomplikuje život? Generalno za hranu, mislite? Za hranu. Da, evo sad imamo i ovo u pitanju je sladoled, pa smo pominjali etilen oksid, ali se kupuje takođe i morska riba koja uglavnom dolazi u ledu, zamrznuta. Koje su to najproblematičnije namirnice na koje treba da obratimo pažnju? Vidite, savremeni čovjek je urbanizovani čovjek, znači urbanizacija je u toku, ljudi sa sela dolaze u grad. To je nepovoljan trend kada je u pitanju kvalitetna hrana. Kvalitetna hrana nije u gradu, nego na selu. Ja očekujem da će se taj trend zaustaviti, uticala je ova epidemija. Ljudi su shvatili da grad nije sigurno mesto. Sigurno mesto je selo, tamo gde si na zemlji. Zato Srbi kažu jak kao zemlja. Znači kad si na zemlji, ti na toj zemlji možeš da proizvodiš hranu za sebe, možda imaš kokice, ne znam, kozicu i tako, a to je veliko bogatstvo. Ako možeš sam sebi da pripremiš hranu, to je najbolja prevencija od svih mogućih parazita i etilenog oksida. A je li dalje na selu najbezbednija hrana? Naravno, ako sami za sebe proizvodite. Znači, na svojoj zemlji vi znate šta radite. Vi nećete tu baciti nikakve pesticide, nećete koristiti nikakve hormone, antibiotike i davati ovoj kravi i tako dalje, kao što se radi na farmama, da bi povećali proizvodnju. To je stvar izbora. Eto, ako mogu da savjetujem ljudima, nabavite makar i malo parče zemlje i bit ćete bogati. To je jako važno za zdravlje porodice, da se ima zemlja na kojoj uzgajate povrće, voće, da imate neke životinje te domaće. To je veliko bogatstvo. Evo, pogotovo sad kada jednim udarcem, što kažu dve muve, pobegneš od korone. Možete i da izbegnete i epidemiju. I epidemiju. Ovako ćemo i da završimo. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu što ste nam razjasnili ova važna pitanja. Dakle, nema razloga za strah i paniku. Svakako treba biti na oprezu.